Nekadašnji za drugar pevač Mišel Gvozdenović oženio se istog dana kada je reality zvezda Miljana Kulić, koja je bila ludo zaljubljena u njega, proslavila svoj 29. rođendan. Miljana Kulić proslavila je juče svoj 29. rođendan, a baš na taj dan oženila se njena velika ljubav Mišel Gvozdenović. Videla sam da se oženio Mišel Gvozdenović i to baš na moj rođendan. Nenad mi je rekao, pošto čita novine, ja mislim da mu je suđeno da se oženi baš na moj rođendan. Kaže Miljana i dodaje da njegova izabranica ne treba da strepi od nje. Videla sam mu i ženu, pa slatka je, neću ih proganjati, nek ne brine, na pamet mi ne pada, nisam više iz tog sveta, sada sam ja zvezda, pa mene jure. Na svadbu mu ne bih išla jer me taj čovjek više ne zanima, nisam više bolesna i ne proganjam javne ličnosti.